sada na korak i do prve žurke, to skoro preko i online škole, a sada majno odeljenje put zove. Za nas ostaje to, ali svi kao jedan, svi se volimo i svaki tren nam je vredan. Idemo podignute glave, ali žao nam je naše malje, jer ona posebno nam znači, takvu nikada mi nećemo naći. Idemo podignute glave, ali žao nam je naše malje, jer ona posebno nam znači, takvu nikada mi nećemo naći. Podignute glave, ali žao nam je naše Maje, jer ona posebno nam znači, takvu nikada mi nećemo naći. Idemo podignute glave, ali žao nam je naše Maje, jer ona posebno nam znači, takvu nikada mi nećemo naći.